Pitao sam draga ovu noć sve ove godine. Čuvao sam reči samo da ti kažem. I koliko stara ova bura? Pa ja imam 20 godina, 25. Da. A ona dole imam i 40 godina, evo, na ovoj slici kad ima. Da, da. U podromu. Sve je to iz ovog vinograda vašeg vina? Ja, to je sve iz vinograda. Tu imam klimu i dole imam klimu ovaj. Aha. Ovo je sve iz vinograda. Yeah. I vinograd je zaštićen od leda. Yeah. Led mu ne može ništa. Evo, stvarno prelijep. Obrađuje se traktorom, prska se traktorom. Orek, kosi sve sa traktorom. Jedna se ručno reže, veže i kasnije prebija. Sve drugo. I sve to radi gospodin, kako se zovete? Novak Filip. Novak Filip. Ja. I gospodin Novak Filip sa sinom. Sa sinom Damirom i tako. Je ugostio mene fino i počastio me sa vinom. I meni je posebno drago kad došao tako mlad, pravi. To je, tak se bi trebali serviseri ponašati. Tak se bi trebali ponašati. I onda bude suradnje obostrane, kako je rekao, bilo, dok smo bili u jednoj državi. Tak se treba ponašati. To je. I posebno mi je drago. Da, ima i kaj vidjeti to. Kad imam, slavno je trebno. Hvala vam. Sam draga ovu noć sve ove godine. Čuvao sam reči samo da ti kažem ne. Ti potrošila